Večeras, na 192. godišnjici naše škole, želim vam dobrodošlicu na našu Svetosavsku akademiju. Mogao bih puno da vam pričam o uspesima naše škole, o našim brigama, o našim željama i nadanjima, ali reći ću vam nešto sasvim kratko. Ponosan sam na prošlu godinu. Ponosan sam na to da smo imali mnogo nagrada na državnim takmičenjima. Ponosan sam na to da je naša škola stekla međunarodni sertifikat kao jedna od 26 škola u Srbiji. Kao škola koja će imati puno predispozicija i puno povlastica prilikom mnogih međunarodnih projekata. Ponosan sam na to što je naša škola dobila i evropsku oznaku kvaliteta za e-twinning program. Ponosan sam najviše na nagradu lokalne samouprave. Naš grad, grad Pirot, je prepoznao zalaganje naše škole, škole Sveti Sava, i mi smo dobili priznanje za obrazovanje za održivi razvoj. Hvala našem gradu i mi ćemo se truditi da to opravdamo. Pored toga, želim da vam kažem da smo ponosni i na to što hodamo putem koji je utabao Sveti Sava, što koračamo, možda nismo sasvim dostojni, ali se trudimo i trudit ćemo se da hodamo istim putem kao i on. Hvala vam.